A? Sa s tým po tramvajme čekať. Koho si tu složil? Sa mi dva pára. Jeden pára. Na njega pokazuješ, a ti to... Da nije prirod mislili da nećeš, a? A šta ti ona? A nije sad i ona pješnja, kao nemoj, nemoj dalje pitat. Šta ste vi prijatelji, jel? Da. Ti vidiš šta radi s obrvama, jel? Da. Dobro, imao sam i ja takve prijateljice, ali koliko dugo ste već prijatelji? A? Dugo? Ti pa godinu dana, ti su Boga načinko, a? Joj, ja volim kurac prema tome da si u braku. A je bilo nešto između vas dvoje ili... Dobro, znam, sad svi znaju da je. Samo šta je bilo? Ne vidim ova svjetlost prejaka, ne vidim koliko ste mladi. Je bilo samo ljubakanje ili... Bilo je. Moto si ga ti, a? Ti si moto kablove. Iznočio poslije ili samo... Nočio si prije, joj, ja? Čovjek se prvo dobro naspava, za konjenicu. Onu ledenu kupu baci se. Dobro, nemoj se ljutiti, ja to poštujem, ono... Mene veseli, jednostavno, ono... Veseli me da neko jebe, onako... Ja sam oženjen čovjek, imam dijete, jebate, ono, meni to jeba, ono, vi ste isto u vezi ste, baš, ono, nije kovi, kao... Ono, živ si opcije otvorene, daj, pitaj cur da budete u vezi, pa onda... Ne ovako da se ljuti. I koliko dugo ste vi u vezi? 3 godine, živite skupa ili? Ne, a dobro, to je još jebačina, da. Da, a kad ne živiš skupa, onda kad dođete, vidite se, jel neko živite s roditeljima, nego Bog. Da, ti da, on, isto. A onda u autu, jadne. Ispred vrtića ga parkirate, jel tako? Po noći u vrtiću nema nikoga, jel ja. Ja sve iz vlastitog iskustva pričam. Ja sad auto vozim sam kad trebam nekog negdje odvesti, evo. To su bila lijepa vremena, koji auto voziš? Auto! To je dobro za te aktivnosti, jer redovno se pokvari, jel tako? Kao šta ćemo sad zakuhu auto, majmo svi jebat komu jebe mate. Ljudi, evo vi ste redovno na pukodromu, da... Dobro, ti imaš auto pa povučeš ono ručnu, ali realno to je auto, ta ručna ne radi. Neko si, pričat ćeš ti, ali neće one za tobom. Pa ti uvijek obećaj, ali tako ne ispadne na kraju. Nema, morat će svoj jadnu auto vozat okolo i... godište, jel mlađe od mene, barem, ono? Je, dobro, to mi je teško. Koje godište, Ampo? 2003. Ampo, ima godina ko moje čarape, jel, barem? Dobro, lijepo, neka, samo ti ganjam. Wow, kupće, čovjek, jel imaš neki posao, radiš? Radiš? Šta radiš? U vojsci si. Ostaći ti u Ampi, jel? Kako je krenulo? Zajmano, da, vojci, ti samo na poplove izlazite više. Ono, izbudljivo, ono, samo kući Call of Duty i to je to.